Doktorka, ono što je dobro, to je da nemate posla. Ne. To znači da su deca ipak spremna da trče. Spremna, zdrava i to je to. Da. Ja, došao neko za neku pomoć, da, da se umorio, da ga nešto boli? A možda malo mučina neka, bolosti, ali ne znam. Jesen i kroz uglavnom deca bolje pod nas od prolećna. Jel' tako? Budu nekako pripremljeni, a leti, posle zime, plivanja, da. A i vreme je predivno. Predivno. Dobro i vama sigurno sa te zdravstvene strane znači ovo da deca dođu da trče. Naravno, da. Mnogo znači. Da.